Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Delegacija Vlade Republike Srbije, predvođena premijerom Zoranom Đinđićem, boravila je danas u Banja Luci. Iskoristili smo ovu priliku za razgovor sa premijerom Srbije. Gospodine Đinđiću, dobroveče i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za gledaoce radiotelevizije Republike Srpske. Sigurno ste jedna od najinteresantnijih političkih ličnosti u regionu. Buran početak godine možda je najjednostavnije definisati u 3 nekakva pravca. Dakle, to je regionalna saradnja sa Haškim tribunalom i pitanje Kosova i Metohije. O svim ovim temama otvoreno ste progovorili. Zašto baš sada i na taj način? Pa kako da kažem, 2 godine nakon 5. oktobra stvorili su određeni kredibilitet naše vlade. Mislim da svako ko je iole dobronameran u svetu može da u nama prepozna ljude iskreno zainteresovane i za modernizaciju našeg društva, za demokratizaciju našeg društva, za podizanje kriterijuma i standarda i zaštite prava i ekonomije i saradnje sa drugima. I došao je trenutak da sa tim kredibilitetom koji smo stekli i u koji niko ne može da sumnja, postavimo i neka teška pitanja. Jer ako naš međunarodni ugled treba da se zasniva na tome da mi prećutkujemo svoj nacionalni interes, onda nam taj ugled baš i ne treba mnogo. To znači, potrebno nam je bilo izvesno vreme da svet vidi ko smo mi i mi ne krijemo ništa. I te 2 godine smo vrlo otvoreno razgovarali o našim problemima, koji su pre svega bili ekonomski. Sada smo ušli u neku fazu rešavanja tih ekonomskih problema koja ima podršku svih eksperata koji se time bave u svetu i pokazali smo da smo sposobni, da smo realistični i u krajnjem slučaju da smo orijentisani prema naprednom delu sveta, tamo gde se problemi rešavaju mirno i kvalitetno. I onda smo rekli, sada da vas upoznamo sa nekim problemima koje mi imamo, koji su malo teži možda nego ekonomski, odnose se na uređenje država, čitavog ovog našeg balkanskog prostora, ali bez toga će propasti naše ekonomske reforme. Ako mi ne budemo otprilike znali kako izgleda naš region za 5, za 10, za 20 godina, neće baš mnogo investitora ozbiljnih da dođe i neće mnogo naše dece da ostane ovde, ako i oni moraju da se bave rešavanjem državnih i nacionalnih problema. I pošto mi imamo određene ideje za to, a ne samo da tražimo od drugih da nam pomognu, mi mislimo da je ovo vreme da najpre pokrenemo taj razgovor i da onda stvorimo atmosferu da počnemo da razmenjujemo ideje, koncepte, strategije i da onda dođemo do nekog kompromisa koji će za sva vremena da isključi ratove i primjenu sile na ovim prostorima i da omogući ljudima koji ovde žive da ostvaruju i svoje interese i interese čitavog regiona, a ne na uštrb nekog naroda, neke nacije, neke države ili ne, naravno, na uštrb dobrobiti svih koji ovde žive. Na koje ideje konkretno mislite? Pa, što se tiče, recimo, Balkana, mi mislimo da on može da bude jedan region regija, da pošto nismo uspjeli da rešimo pitanja državnih suvereniteta na tradicionalan, klasičan način, jer to pitanje nije rešeno najpre u Bosni i Hercegovini na tradicionalan način, nije rešeno u odnosu Srbije i Crne Gore na tradicionalan način, ne može da bude rešeno u odnosu na Kosovo na tradicionalan način, znači moramo da tražimo inovativna rešenja koja podrazumevaju kompromis. Ne sada naknadno da neko pokušava nekoga da ugura u neku državu i da izgura nekoga iz neke države, nego da kažemo, moramo da se pomirimo s tim da smo mi zakasnili sa procesom formiranja klasičnih nacionalnih država i da nalazimo neka rešenja koja će biti fleksibilna, recimo odnosi Srbije i Republike Srpske, odnosi Srbije i Crne Gore, odnosi Srbije i Kosova, odnosi svih njih sa Rumunijom, Bugarskom, Hrvatskom i drugim zemljama i to nije nemoguće. Samo je potrebno, naravno, da svi budu fair i da međunarodna zajednica ima isto merilo za sve. A ne ako se u Beogradu malo pokrene neka tema, odmah je to nacionalizam, ako se na drugoj strani pokrene 10 puta oštrije ista ta tema, onda je to razumljivo, onda su to rane iz prošlosti, onda se tu traže neka opravdanja. I mislim da je trenutak da otvorimo karte i da zajedno sa tim demokratskim svetom kažemo, ajde da vidimo ko je gde, šta, ko kakve ima interese, ideje, zahteve i da to rešimo na način koji će zadovoljiti interese svih ili koji će u podjednakoj meri tražiti žrtve od svih. Jer naravno, mislim da je pravi kompromis onaj kojim niko nije zadovoljan. Ali ako je neko zadovoljan, a ovi drugi nisu, onda to nije ni kompromis i ne može da bude trajno rešenje. Prošlog ponedjeljka razgovarali ste sa glavnim tužiocem Haškog tribunala Carlom Del Ponte. Pošto ona i dalje tvrdi nije zadovoljna saradnjom
sa Srbijom i Crnom Gorom. Poslije tih razgovora nije bilo ni vaše izjave, ni izjave gospodina Svilanovića. Da li možete otkriti bar dio detalja sadržaja tih razgovora u Beogradu? Pa nema tu nikakvih tajni. Znači, mi razgovaramo često, nekad se čujemo telefonom. Gospođa Carla Del Ponte ima svoje prioritete, mi imamo svoje prioritete i svoje probleme. Naš cilj nije da budemo odlikaši baš na svakom predmetu. Znači, mi smo odavno digli ruke od toga da budemo uzor u saradnji sa sudom u Hagu. Pokušamo da budemo uzorni u nekim drugim stvarima, u sprovođenju, recimo, ekonomskih reformi koje su još teže nego ta saradnja. Jer ta saradnja je i komplikovana, i emocionalno, i tehnički u sprovođenju, i često se menjaju i zahtevi međunarodnih organizacija. Nekad je neko popularan zato što se nešto desi na drugoj strani, pa onda traže baš njega. Pre toga ga nisu tražili i onda bi mi trebalo svake 2-3 godine i mi da menjamo neku svoju usmerenje i sada kažemo, do recimo 11. septembra Karadžić i Mladić nisu bili toliko traženi. Naprotiv, bili su zaboravljeni. Pa kad se to desilo, onda je trebalo pokazati da nije Amerika protiv islamskog sveta, nego da ima tu neke ravnoteže. Sad je bio važan ne samo Bin Laden, nego je bio važan sad Mladić Karadžić. I ja to razumijem iz pozicija Vašingtona i njihove javnosti, uvažavam, svaka zemlja ima svoje interese, ali ipak to ne može da bude odmah i za nas glavni prioritet. Može da se vrši pritisak na nas, naravno kao što se vrši, ali mi imamo svoje određene prioritete i oni nisu tako relativni da mogu da se menjaju svakih par meseci. I mi otvoreno o tome razgovaramo. Ja gospodinu Pavelu isto kažem kad on insistira na tome, ja kažem, izvinite, ja imam određene probleme u svojoj zemlji i ne bih voleo da potpuno poremetim sistem bezbednosti, potpuno poremetim neku stabilnost koja je vrlo krhka u tom regionu, zbog toga da bih sproveo jedan vaš prioritet, koji je naravno opravdan i ja nemam ništa da tome zamerim, ali ako je samo to važno, a ovo drugo je u funkciji toga, onda ja se s njim ne slažem. Meni je ovo drugo važno, a ovo je u funkciji tog drugog. Važno mi je da ta zemlja izađe iz krize, izađe iz te zone crvene, gde stalno je moguće da se desi neko pucanje sistema, da se taj sistem sruši kao kula od karata, da se odnosi stabilizuju. I ja ne mogu istovremeno da se bavim i sadašnjošću, i budućnošću, i prošlošću. I ja sam specijalizovan za budućnost. Ja želim da mojoj deci ostavim Srbiju u kojoj mogu mirno da žive. Ja se prošlošću ne mogu baviti, jer ne mogu na isti način kvalitetno da 12 sati dnevno radim jedan i drugi posao. Malo mi je čak tih 12 sati za uređenje sadašnje Srbije, za stvaranje nekih normalnih uslova za buduću Srbiju. A sada još da raspetljavam šta je bilo u prošloj Srbiji, da se bavim Miloševićem, Titom ili ne znam, naprosto to bi bio haos. I pošto sam se ja opredelio da uložim svoju energiju u jedan projekat, ja želim da taj projekat uspe. Meni je jako žao što ne mogu istovremeno da na 3 koloseka sa istom brzinom vozimo tu stvar i tu nema nikakvih tajni među nama. Naravno, oni, želeći da ti rezultati budu malo bolji, rade svoj posao i vrše pritisak, ali ja ne mislim da mi imamo loše odnose ni sa Haškim tribunalom, ni sa Vašingtonom, ni sa Briselom. Mislim da tu imamo još uvek neku vrstu uslovljavanja, još uvek neki osjećaj, ako ih još malo pritisnemo ove u Beogradu, možda će da bude malo više nekih rezultata, ali ja im svaki put kažem, ne morate uopšte da gubite vreme, da me ubeđujete, da me pritiskate. Prvo, otporan sam na pritiske, ne možete ništa da postignete što ne biste postigli argumentima. I u principu tako ide ta saradnja. Skupština Vojvodine usvojila je deklaraciju o saradnji sa Haškim tribunalom. Da li je to bilo u koordinaciji, odnosno u koordinaciji sa vladom Srbije? Ne, nije. To je bio potpuno samostalni politički akt koji nema pravne posljedice, jer čak ni Skupština Srbije se nije nadležna da se bavi međunarodnim odnosima. To može da radi samo savezna država. Hag je međunarodna institucija. Mi na saveznom nivou imamo obavezu saradnje sa međunarodnim institucijama. Sud u Hagu je organ Ujedinjenih nacija, to je Saveta bezbednosti i sasvim sigurno jedna pokrajina ne može da komunicira sa Savetom bezbednosti, čak ni parlament Srbije. Tako da je to jedna deklaracija koja ima više neki moralni karakter i nije bila u koordinaciji ni sa vladom, niti sam ja znao za to pre nego što je to proglašeno, ali mislim da naša zemlja je usvojila tu politiku saradnje sa međunarodnim organizacijama i u principu mislim da nema ni potrebe da sad to na nekim drugim nivoima potvrđuje, jer to je onda, to slabi čitavu priču, jer otprilike možda
mi i nismo toliko odlučni u saradnji sa međunarodnim organizacijama, pa moramo svaki dan da ponavljamo da jesmo. Mi smo rekli, mi smo deo sveta, hoćemo da budemo ravnopravna članica međunarodne zajednice, ono što se odnosi na druge zemlje, nek se odnosi i na nas, poštovat ćemo naše međunarodne obaveze. Tačka, dovoljno. I ne treba svaki dan to da ponavljamo. Mnogo je medijski eksploatisan odlazak Vojislava Šešelja u Hag, planiran za 24. februar. Tu je i 31. mart, o kome ste nešto govorili kao nezvanični rok za predaju ostalih optuženih za ratne zločine, prije svega Šljivančanina, Radića, donekle Mladića i tako dalje. Čak je iz ministra unutrašnjih poslova govorio nešto na tu temu. Da, pa sad postoji jedna ne sasvim formalna komunikacija, ali verovatno bitna, gde se kaže međunarodna zajednica je spremna da zaustavi, što se bar Srbije i Srba tiče, čitav taj lanac, ako bi Karađorđević, Mladić i Vukovarska još dvojka se našla u Hagu i time bi zapravo, tako da kažem, taj deo transfera u Hag bio završen i usledila bi druga faza, a to su zahtevi da se nekim pojedincima sudi u Beogradu. Znači, insistiralo bi se na tome da oni ostali koji su na listi budu dalje na sudu, ali više ne u Hagu, nego u Beogradu. I to jeste neki predlog, znači ja mogu da potvrdim da sam ga i ja u razgovorima sa pre svega američkim zvaničnicima dobio. On iz Haga nije kao takav stigao zvanično, ali pretpostavljam da to jeste neki paket aranžman koji bi mogao da završi najneprijatniju fazu čitave ove priče. Naravno, tu ima tehničkih teškoća. Što se tiče nas u Srbiji, mi zaista ne znamo gde se nalazi general Mladić. Mi do sada imamo teškoće da utvrdimo, ali mislim da možemo te teškoće da rešimo boravište ovih drugih koji su inače građani i državljani Srbije. I mislim da to možemo da u narednih nekoliko meseci rešimo, znači tih nekoliko slučajeva koji su u posljednjih par meseci zbog te predsjedničkih izbora, te raznih drugih događanja u Srbiji bili malo zapostavljeni. Jer treba biti svestan toga da mi tek stvaramo državu. Makoliko da izgleda stara Srbija kao država, ona samo s polja postoji kao država. Sa stanovišta institucija, njenih kapaciteta, ona je jedna mesna zajednica. Znači, kad vi pogledate kojim službama vi raspolažete da rešite neki problem, vidite da je to jako skromno. Tako da ako ih angažujete na nekom predmetu, onda ih nemate na nekom drugom. I neko ko dolazi s polja, on ima utisak, to je jedna država, ona funkcioniše, zašto ne radite ovo, zašto ne radite ovo, vi kažete nemamo ljude. Pa kako nemate ljude? Pa ne, nemamo ljude. Tako da kad dođe neki problem i kad se mnogo ljudi angažuje na rešavanju tog problema, onda malo zapostavimo neke druge probleme. U odnosu na Republiku Srpsku. Mi 2 godine nismo imali ljude koji bi mogli da se bave tom temom. Naprosto, mi imamo ograničene kapacitete da rešavamo svoje probleme. Mi nemamo jedan dobar tim da se bavi ekonomskim odnosima sa Rusijom, sa Kinom, što je katastrofa. Znači, mi nemamo 20 ljudi koji bi mogli da naš izvoz i uvoz dnevno kontrolišu u smislu šta bi mogli mi da izvezemo, šta uvozimo, na koji način da smanjimo svoj deficit spoljnotrgovinski u odnosu na 2 ili 3 najvažnije zemlje na svetu. Mi naprosto nemamo ljude koji mogu tim da se bave. Svi dobri ljudi su na nekim drugim poslovima, te Železara Smederevo, te Bor, te ne znam ni ja, razni drugi problemi sa starim ovim socijalističkim propalim sistemima. Tako da i ta saradnja sa Hagom u tom smislu ponekad potpuno zamre zbog toga što su kapaciteti preopterećeni. Ali mislim da to možemo u nekom daljem, ne baš daljem, ali recimo nekoliko meseci narednih u tom periodu malo da poboljšamo. Osnova je da mi imamo političku odluku da želimo da budemo ravnopravni član međunarodne zajednice pod uslovima pod kojima su u toj zajednici i drugi članovi, a to znači poštovanje međunarodnih obaveza. I ta politička odluka je najbitnija stvar. Sve drugo su tehnički problemi. I niko u Beogradu nema nameru da ponovo ide u izolaciju i da kaže, sad smo se predomislili, ove 2 godine su bile jedan eksperiment, mi ćemo ponovo da budemo po strani. Ne, i međunarodna zajednica to treba da zna i da to ozbiljno shvati i da to malo i uvaži. Činjenicu da posle tog strašnog bombardovanja 1999. godine, posle tih 10 godina, ipak jednog maćehinskog tretmana, taj narod je rekao mi hoćemo da budemo deo tog sveta koji nas je bombardovao, koji nas je maltretirao, koji nas često ne uvažava, koji na našu štetu donosi neke odluke, ali mi ipak hoćemo da budemo deo tog sveta. I mislim da je to jedna sjajna situacija u Srbiji i da je to dokaz zrelosti tog naroda. Međunarodni sud pravde u Hagu postavio nove probleme pred vas.
Postoji li realna mogućnost da Srbija i Crna Gora plaćaju velike ratne odštete u budućnosti Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, na primjer? Ne, mislim da ne. Mislim da je to više jedno političko pitanje. To bi bio jedan presedan koji bi uveo haos u međunarodno pravo, jer u principu onda bi Amerika plaćala Vjetnamu i ne znam ni ja sutra Rusija Čečeni i svako svakome, gde su čisti slučajevi, znači gde jedna država napadne drugu državu. U ovom slučaju se zaista radi o haosu jedne države koja se raspadala i u kojoj su razni delovi relativno autonomno, razni delovi, osamostaljeni delovi sistema, radili određene stvari i sada ih pripisati nekom subjektivitetu i reći tu je sad postojala jedna država koja je napala drugu državu koja, mislim da je to suviše stilizovano i da to ne može da izdrži jednu realističnu pravnu proveru. Tako da će se tu voditi jedan spor za koji mislim da će na kraju biti završen tako što se neće utvrditi odgovornost. Mislim da je šteta što je do toga došlo, kao i oko ovog malo pre pitanja šta nam je važnije, budućnost ili prošlost. Mislim da ćemo mnogo više izgubiti u budućnosti i realno, i ekonomski, i finansijski, ako potrošimo vreme baveći se prošlošću. A ako neko misli da mi možemo istovremeno da se sporimo oko prošlosti i da sarađujemo harmonično u budućnosti, to nije moguće. Znači, ako želimo da podvučemo neku crtu i sva ta pitanja, ko kome da se izvinjava, ko je za šta kriv, mi možemo da imamo dve opcije. Jednu da kažemo, ostavljamo tu Pandorinu kutiju otvorenu za sva vremena i uvek će neko nekome biti za nešto kriv, kao što realno jeste, i žrtve su i na jednoj i na drugoj strani, ali će nam se prošlost stalno vraćati kao to klupko jedno, ili da zatvorimo tu kutiju i da kažemo, naravno, mnogi su ostali bez pravde, mnogi su ostali žrtve, ali smo svi u tome učestvovali na određeni način. Ili pripremajući to, ili svojim prisustvom. Ja nisam bio aktivno u to uključen, ja sam bio opozicija i u Titovo vreme. Ja sam bio opozicija u Miloševićevo vreme od početka, ali smatram sebe odgovornim time što sam živeo u toj zemlji i što se to sve događalo u toj zemlji. Ali onda da kažem u redu, svi smo odgovorni, neko više, neko manje, podvucimo crtu i dajte da napravimo jednu zemlju ili jednu, kako da kažem, koordinaciju, kooperaciju zemalja u kojoj će takve stvari biti nemoguće u budućnosti. I bar naša deca i naši unuci da ne prolaze kroz ono što smo prolazili mi i naši roditelji. I moj pristup je taj. Dajte da se okrenemo u budućnosti, ne da zaboravimo, ne da opraštamo, ali da ne pokušavamo da ispravimo ono što se desilo, jer ono što se desilo se desilo i ni one mrtve, ni one nesreću neće niko moći da vrati time što će sada da nastavi da to raspravlja na sudovima međunarodnim ili ovim ili onim. Što se tiče pojedinačnih zločina, naravno njih treba sankcionisati. Ako postoji dokaz da je neko fizički nekoga ubio, to je teško krivično delo i ta teška krivična dela ne zastarevaju. Ali ja ovde govorim o odnosima među narodima, nacijama, državama i ako tu ne nađemo neku kopču, mislim da ćemo izgubiti i narednih 10 godina. Kada se na neki način intenzivira kampanja na utvrđivanju kolektivne odgovornosti? Pa uvek je to s vremena na vreme, uvek postoji ta tendencija, ali međunarodno pravo ne poznaje kolektivnu odgovornost, to je stvar politike i ideologije i naravno medijskih kampanja, ali prošlo je to vreme kada se Srbima mogla pripisati kolektivna odgovornost, mi više nismo negativni junak na svetskoj sceni. Znači, ako vi danas na bilo kojoj tački zemaljske kugle, kada vas pitaju ko ste, vi kažete ja sam Srbin, prva stvar je aha, reforme, aha, znači niste vi tako loši. Ne, više nije prva stvar, aha, ratovi, vi ste oni bradati, ne. Tako da, onaj ko misli sada da nešto ušićari time što će da jaše na tom lošem imidžu koji je ranije važio za Srbe, mislim da je propustio šansu, to se više neće desiti. Koliko je realno očekivati da, rekli ste da se uvažava mišljenje Beograda u rješavanju krupnih regionalnih pitanja? Za 9. april zakazan je samit zemalja jugoistočne Evrope u Beogradu. Slično okupljanje predviđeno u junu u Solunu. Koliko dakle Srbija ima kredibiliteta u sad jednom regionalnom smislu? Mora da se bori za to. Znači mora da se bori svojim idejama, pre svega svojom pouzdanošću u međunarodnim odnosima. Ne smemo da budemo prevrtljivi, ne smemo da jedno pričamo, drugo radimo. Moramo da budemo svesni i svog značaja i svojih problema, da nam ne uđe voda u uši, kao što se često nama dešava, pa kad malo izađemo iz krize, odmah počnemo da se pravimo važni i onda će postepeno doći taj kredibilitet. Mi po prirodi stvari smo jedna centralna zemlja. Znači mi smo kičma Balkana.
u nekom smislu. I ako je ta kičma povređena, ni levo ni desno stvari ne mogu baš dobro da funkcionišu. To je tako se desilo. Znači, mi smo na glavnom putu između Bliskog istoka i Evrope, mi smo tu na jednoj strani sa Rumunija, Bugarska, na drugoj Bosna, Hrvatska. Znači, tu su najvažnije mase stanovništva su levo i desno od Srbije i videlo se ovih par godina poslednjih kada Srbija nije bila u dobrom stanju, da je čitav region imao probleme. Tako da mi objektivno imamo ulogu nekog lidera. I kad mi kažemo mi hoćemo da budemo lider, onda to nije ništa nadobudno. To znači, mi smo spremni da preuzmemo tu ulogu koja nam je istorijom data i geografijom, ali da je preuzmemo u smislu davanja dobrih inicijativa i u smislu stvaranja jedne situacije u kojoj svakome može da bude bolje. Jer nema šanse danas da vi nekoga prisilite da radi nešto što je protiv njegovog interesa. To vreme je prošlo. Ne možete ni jedno dete više da prisiljavate da radi nešto što neće, a pogotovo neku zemlju. Tako da mi moramo da nađemo jednu šifru, jednu formulu i da Rumuniji, Bugarskoj, da Makedoniji, Albaniji, Crnoj Gori, Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, da njima bude dobro u nekoj kombinaciji. Postoji li ta šifra? Naravno. Stoji najpre u ekonomiji, u stvaranju jedne strategije jedinstvene za ovaj prostor, u infrastrukturi, upravljanju neke zajedničke strategije za borbu protiv organizovanog kriminala koji hara tim prostorom, u zajedničkom nastupu prema Evropskoj uniji, u stvaranju jednog tržišta od 50 miliona, 60 miliona potrošača koji su već ozbiljan zalogaj za svaku kompaniju. Ako vi imate 5 miliona, 10 miliona, čak i 20 miliona, to je mala ili osrednja zemlja. Ali ako vi imate 50 miliona, gde vladaju slični poreski zakoni, gde je komunikacija privredna laka, gde se prelaze granice bez velikih formalnosti, gde su carinske, poreske i druge administrativne usluge sličnog kvaliteta, to je već jedan ogroman magnet. I mi želimo to da napravimo i to je inicijativa koja je došla iz Beograda. I mi već sada imamo i sa Rumunijom, i sa Bugarskom, i sa Mađarskom, i sa Makedonijom, i sa Bosnom, i sada mislim i sa Hrvatskom, ugovore o slobodnoj trgovini, koji će 2003. 2004. godine da zaokruže taj zajednički prostor. Pokušavamo da napravimo dobre i političke odnose i mislim da je to jedna zdrava inicijativa koja će nam prvo regionu dati jedan novi kvalitet i drugo nama, i mislim da je to jedna zdrava inicijativa koja će nam prvo regionu dati jedan novi kvalitet i drugo nama u Beogradu dati pravo da i o svojim interesima govorimo na jedan i odlučan, otvoren, ali i efikasan način. Da ne budemo uvek na magarećoj klupi i kad se priča o nacionalnim interesima, onda Amerika može da ima nacionalni interes u Iraku. Ali Srbija ne može da ima nacionalni interes na Kosovu. Kako? Pa zato što nije zaslužila. Zaslužili smo. Zaslužili smo da se naš nacionalni interes uvažava. I ulagali smo u to i svojom razumnošću, rešavajući krizu na jugu Srbije u proteklih 2 godine na jedan pažljiv način i svojim tolerantnim odnosom i prema nacionalnim manjinama i prema svim regionalnim zahtevima, odakle god da dolaze, razgovorima, ubeđivanjima, kompromisima. Znači, mi smo pokazali da smo u stanju da u jednoj teškoj kriznoj situaciji vodimo menadžment bez konflikata i na kraju ipak sa rezultatima. Za ove 2 godine teških tranzicija u Srbiji nije bilo ni jednog velikog štrajka, nije bilo ni jednog socijalnog sukoba, niko nije nastradao u tome, nije bilo ni jedne velike afere, niko se nije obogatio. Pogledajte Poljsku, Češku, Rumuniju, Mađarsku, Rusiju, Hrvatsku. To su od samog početka bili incidenti, od samog početka su najveće i najbolje fabrike dobijali pripadnici vladajuće elite političke. U Srbiji ne. Znači, mi smo ove 2 godine pokazali da smo uzorni i da možemo da kontrolišemo svoju sudbinu. I to nas kvalifikuje za sledeću fazu, a to je da malo budemo ozbiljnije shvaćeni i kod rešavanja tih teških nasleđenih državnih problema. Ali ima mnogo ljudi koji, odnosno snaga u Srbiji, koji i kritikuju rad vlade. Prirodno, u svakoj demokratiji se kritikuje rad vlade, pogledate Englesku... Ljudi u celini ne žive dobro. Pa da vam kažem, kad pogledate pokazatelje statističke, začudite se da ljudi uopšte žive. Znači, mi smo zemlja u kojoj je 75% zvanično tehnologije otpisano. Znači, gde 75% ljudi radi na mašinama koje, rečeno, tehnološki ne postoje. One su amortizovane toliko da praktično bi trebalo da idu u staro gvožđe. Mi imamo u Srbiji 280.000 ljudi koji rade u preduzećima koja su po zakonu ispunila uslove za stečajnu likvidaciju. Znači, ne plaćaju svoje obaveze. Njihove obaveze iznose milijarde evra. Oni kojima su oni dužni su takođe u problemu, jer računaju s tim da će da im to vrate razne banke, razni drugi fondovi.
Znači, to je jedna situacija potpuno opustošene zemlje, ekonomije koja ne samo da nema ni malo kapitala u sebi, nego je dužna na sve strane. I sad vi treba da to za 2-3 godine dovedete u red i da ljudi budu zadovoljni. Ja mislim da prva faza je da ljudi treba da budu strašno zadovoljni da smo zaustavili propadanje. Druga faza je ljudi treba da budu strašno zadovoljni da imamo viziju, imamo koncepciju na kojoj se radi i da se uspeh na tom putu meri. To su mali koraci, ali ako pogledate od 35 evra 5. oktobra prosječna plata do 200 evra danas prosječna plata, 5 puta, 6 puta, 200 evra je naravno minimalno. Sa tim jedno možete da živite. Ali ipak od 35 do 200 je jedan konstantni napredak. Znači ja mogu da očekujem da za 2-3-4 godine bude 500. Ne da bude 35 ponovo. Nego znači ako idemo dalje ovim putem koji vlada vodi zemlju, mi ćemo doći do toga da nam plata bude 500 evra. Ne sutra, ne za 2 meseca, ali onda kada produktivnost našeg rada i kada zdravlje naših kompanija dozvoli to. Pogledajte, kada je bilo moguće ovih 10 godina da jedna fabrika iz Srbije investira izvan Srbije? U posljednjih 10 godina nije ni u Srbiju nigde investiralo. Danas imate Hemofarm koji investira u Republiku Srpsku jer ima dovoljno kapitala i dovoljno je u Srbiji investirao, kupio je Zorka farmu, drugu ili treću po veličini farmaceutsku kompaniju u Srbiji u procesu privatizacije i sada investira u Republici Srpskoj. Znači, to je dokaz da se postepeno izdvajaju neke kompanije koje su zdrave, koje uspešno posluju i kada većina kompanija u Srbiji bude uspešno poslovala, većini ljudi koji dobijaju plate u tim kompanijama ići će dobro. I to je vezano jedno za drugo. Ljudi su u socijalizmu navikli da produktivnost rada i uspešnost ekonomije nemaju nikakve veze sa platama. Plate su rezultat političkih pregovora Tita sa istokom zapadom i onda istoku kaže ako mi ne date kredit ja ću da dam Amerikancima Dubrovnik da naprave bazu. Amerikancima kaže ako mi ne date kredit ja ću Rusima da dam Bar da naprave bazu i onda jedni drugi daju kredit i onda on podeli plate, ali to više tako ne može. Ja kad bi Amerikancima rekao ako vi mi ne date kredit ja ću Rusima da kažu tvoja stvar, radi što hoćeš. I obrnuto. Znači, ljudi moraju da u mozgu naprave klik, da shvate da je došlo drugo vreme, da ovo vreme počiva na rezultatima, da se ti rezultati mere, da to ništa nije strašno, da je to prirodno i da počnu malo više da se angažuju u svom svakodnevnom životu, da u svojim preduzećima, u svojim institucijama, u svojim školama, bolnicama, mesnim zajednicama gde žive, se bore za veću produktivnost, bolji kvalitet, veću stručnost, bolju profesionalnost, a ne da očekuju da samo vlada sve to rešava. Sad tu naravno, takav smo narod, imamo malo problema da se ta, kažem, preorijentacija mentalna obavi, ali danas je mnogo bolje nego što je bilo pre 2 godine, za 2 godine će biti mnogo bolje nego što je danas. Svakako ključna tema za Srbiju je status Kosova i Metohije. 4. februara proglašena je državna zajednica Srbije i Crne Gore i koliko ovaj čin utiče na budući status Kosova i Metohije? Mislim tu i na rezoluciju 1244. Pa samo proglašenje zajednice ne utiče mnogo jer ona u potpunosti preuzima sve ono što je imala Savezna Republika Jugoslavija, ali ono što se događa na terenu utiče puno. Znači ta rezolucija Saveta bezbednosti otprilike, ja kažem prosto jednostavno rečeno, je Srbiji uzela atribute suverenosti na Kosovu, a to je zakonodavna, sudska, izvršna vlast, pitanje bezbednosti. I teorija je bila otprilike, mi ćemo to da zadržavamo negde u nekom depou, dok se odnosi ne srede i onda ćemo da vidimo kako da podelimo to između Prištine i Beograda. Sigurno ne kao što je bilo ranije, da je to sad jedna provincija u okviru Srbije, ali ne ni u smislu da Kosovo bude nezavisno. I svi su pristali na tu rezoluciju i mi smo pristali. Rekli smo to je u redu. Mislim, ajde, privremeno će međunarodna zajednica da sprovodi suverenitet na Kosovu. Međutim, šta se onda umeđu vremenu dešava? Oni su otvorili taj depo, taj trezor, i počeli su te atribute da prenose na lokalne strukture. I ako vi pogledate sada zakonodavnu delatnost, ona se potpuno suvereno obavlja u parlamentu Prištine. Svi zakoni se donose, ne zakoni koji su primereni autonomiji, nego zakoni koji su primereni državnosti. Ako pogledate izvršnu vlast, oni imaju vladu koja je potpuno autonomna u odnosu na Srbiju. Ako pogledate sudsku, ako pogledate bezbednost. I čitav taj proces ide u pravcu da jednog trenutka svi atributi državnosti će biti preneti na lokalne albanske strukture, a onda će međunarodna zajednica da kaže, sad da vidimo kako će Beograd i Priština da sarađuju. Stvorili smo 2 potpuno nezavisna pravna, ekonomska, politička sistema, sad ih vi harmonizujte. Ako ne možete, evo vam 5 godina pa se dogovarajte, 10, 50, ali ste za to vreme izvan evropskih integracija. Tako ne može.
I onog trenutka kada smo mi shvatili da se na jednoj strani priča o odlaganju krajnjeg statusa do jednog trenutka kada će to moći da se mirno uradi, za to vreme se dižu standardi, određeni kriterijumi se tamo sprovode na Kosovu i Metohiji, vraćaju se neki normalni svakodnevni odnosi i tako dalje, a iza paravana se stvara država. I onda sam ja, prva faza, podigao prašinu i digao paniku oko toga, jer vi u svetu ne možete ništa da uradite ako ne proizvedete krizu. Ako nema krize, niko se vama ne bavi. I ja sam stvorio krizu. I rekao sam, hoćemo da se taj status odmah zna. Oni kažu, nije vreme. Kako nije? Pa što onda rešavate svakodnevno ako nije vreme? Zašto onda dajete parlamentu Kosova i Metohije da odlučuje o pitanjima ekonomskog sistema, što je u nadležnosti centralne države? Zašto prenosite na Kosovski zaštitni korpus nadležnosti bezbednosti? Zašto utvrđujete granične prelaze prema Albaniji, a ne pitate Beograd? Pa dobro, kao to nije dobro. To ne može da bude dobro. Znači, prva faza je stvaranje u svetskom javnom mnenju raspoloženja da se ta tema pokrene. Druga faza je da mi izađemo sa nekim svojim idejama kako to pitanje može da bude rešeno. I moja vrlo jednostavna ideja je federalizacija, prva faza federalizacija Kosova i Metohije, time što će Srbi na Kosovu i Metohiji da budu priznati kao konstitutivni narod, koji će imati svoje institucije u okviru zajedničkih institucija. A mi bi onda kao Srbija pustili vreme takvom Kosovu da profunkcioniše ako može. Ako ne može, idemo dalje. Ako Albanci ne žele da Srbe tretiraju kao ravnopravne i kao jednu nacionalnu zajednicu, a ne nacionalnu manjinu, onda da vidimo šta. Moramo vrlo otvoreno, kao kad imate gangrenu, kao kad imate bolest, vrlo otvoreno da govorimo o tome. Svet nije raspoložen za to. Ja sam veoma zadovoljan što sam u Srbiji video da su ljudi mnogo raspoloženiji nego što sam ja očekivao. To jeste jedna kontroverzna, vruća tema, ali ja mislim da lideri moraju da otvaraju kontroverzne teme. Ne da podilaze javnom mnenju, nego da ukazuju na probleme i da kažu tu imamo problem. Deficit spoljnotrgovinski, to nam je problem. Ne možemo da se ponašamo kao da ništa nije sporno, jer ćemo za 2-3 godine da uđemo u veliku dubiozu. Kosovo nam je problem, ne možemo da zatvaramo oči pred realnošću i tako dalje. Znači, ja očekujem da jul ove godine na međunarodnoj sceni tema konačnog odnosa Beograda i Prištine bude postavljena, da tokom leta, jeseni se određene koncepcije, strategije razmene i da sledeće godine nešto suštinski na toj temi uradimo. I mi nećemo odustati. Znači, mi ćemo, bez obzira na kritike i čak i molbe lične koje sam ja dobio iz mnogih centara svetskih, da malo spustim loptu, da tu temu ne talasam. Ja sam rekao ne, ja imam poštovanja za vaše prioritete, za vaše državne interese, ali nemojte da tražite od mene da to budu moji prioriteti. To što vi imate Irak, ja razumem, poštujem, ali ja imam Kosovo. Znači, kao što ja vas uvažavam, uvažavajte i vi mene. Biće teško, ali nijedan veliki posao se ne može bez muke obaviti. Uvažavajući ovo što ste rekli, postoji li ipak realna mogućnost, ovdje je sve moguće praktično, uvažavajući ovo što ste rekli, postoji li ipak realna mogućnost, ovdje je sve moguće praktično, da se Kosovo ipak ocijepi, odnosno ne bude više dio Srbije? Pa sve postoji kao mogućnost. Najgore je, znači, ono što sam malo pre naznačio, najgore je da Kosovo bude faktički nezavisno, a da nam ga onda kao mlinski kamen, kao takvo albansko nezavisno Kosovo prikače na nogu i kažu vi ste odgovorni za njega i dok ne harmonizujete odnose, vi ne možete da idete dalje. To znači za sva vremena smo isključeni iz istorije. I da nam kažu sutra, naravno, pošto ste ista država, vi morate da dozvolite da albanski biznismeni kupuju po Srbiji, da, ne znam ni ja, učestvuju u privatizacijama i tako dalje. To što vi ne možete da odete tamo ni da popijete kafu u Prištini ili u Prizrenu, pa to su incidenti. To su pojedinačni ljudi, ekstremisti, ali vi niste takvi, vi ste razumni. Neka kupe terazije svojim narkodolarima i milijardama koje imaju, neka kupe elektroprivredu i neka sutra Srbija bude praktično albanska država. To je ono što neće se desiti i to je ono što ćemo mi sprečiti. Znači, mi tražimo da se pitanje učešća države Srbije na Kosovo i Metohiji međunarodno reši. Međunarodna zajednica pokušava da to pitanje svede na pitanje prava Srba kao proteranih lica i nacionalne manjine i podmeće jedno za drugo, kao da se time rešava državno pitanje. Čak i da Srbi, što nije moguće, imaju sva prava na Kosovo i Metohiji, time se još pravo Srbije
nije ni pomenulo. Znači, mi želimo na oba koloseka da imamo napredak. Na jednoj strani, naravno, da se vrate proterani Srbi i naravno oni malobrojni koji još nisu proterani da imaju bezbednost. Ali također i država Srbija da ima jasno definisana svoja prava ili da nema svoja prava. Pa da onda Savet bezbednosti kaže nema Srbija nikakva prava, Savet bezbednosti je dodelio nezavisnost Kosovu. Mi nećemo voditi rat sa Savetom bezbednosti, ali ćemo znati na čemu smo. Ovo što sada imamo je najgore. To je znači ona bela smrt. U snegu ste, mislite da vam je lepo, u suštini postepeno umirete. I morate da se probudite i da tog trenutka kažete ne, ja se nalazim u opasnosti. Kosovo je još uvek opasnost za srpsku državnost. Jer ono je rana kroz koju može da nam iscuri i posljednja kap krvi. I mi tu ranu moramo da zatvorimo na određeni način. Naravno, maksimalno povoljno za sebe, ali naravno spremni na određeni kompromis koji bi uvažavao i interese ove druge strane, znači tih Albanaca koji na Kosovu žive. Vaša uslovno rečeno kosovska ofenziva počela je zapravo proširenjem pitanja Kosova na regiju. Vaša izjava Špiglu odjeknula je i u Bosni i Hercegovini. Bilo je mnogo reakcija. Pa ja sam rekao, znate, ako ne važi za Srbiju ono što je važilo u Dejtonu, a to je da su nacionalne zajednice dobile svoj kolektivni status i da su granice nepromenjive i da je ono što je bilo smatrano svetinjom, da se kaže u redu, te republike instituve Jugoslavije, one su države. Ako to ne važi za Srbiju, pa ja mislim da unazad neće važiti više ni za koga. Jer kako objasniti sada da je jedini presedan napravljen upravo na Srbiji? I onda sam rekao, znate šta, nemojte misliti da je... Ja jesam za očuvanje Dejtona u tom smislu da se kaže to što jeste, jeste, dajte da nađemo neki kompromis i da kroz regionalnu saradnju, kroz bilateralnu saradnju albanskog dela Kosova sa Albanijom, srpskog dela Kosova sa Srbijom, Republike Srpske sa Srbijom, hrvatskog dela Bosne sa Hrvatskom, bez menjanja granica, bez postavljanja pitanja suvereniteta, ljudi, biznis, da se tu kreće, možemo u toj opciji da rešimo to pitanje. Ali ako vi želite da sada stvorite albansku državu u 21. veku na teritoriji koja pripada državi Srbiji, onda ćete otvoriti ponovo proces koji ste mislili da ste Dejtonom zatvorili. I to nije moja želja, to je opis stanja. Ja često sam kao neki glasnik koji je kriv zato što donosi neku neprijatnu vest. I u Srbiji mene često optužuju kad ja kažem ako nastavimo, ne znam ja, da dižemo plate u javnom sektoru tim tempom, mi ćemo doći u deficit taj i taj, a to će značiti to je to. I onda me oni napadnu kao da sam ja protiv dizanja plata. Ne, ja kažem ako pustiš čašu ona će da se razbije jer to je zakon gravitacije, nisam ga ja izmislio, on postoji. Ali dopusti mi da te upozorim ako ne znaš da će se to desiti. Znači, raspad dejtonskog sistema je kao zakon gravitacije posljedica. Ako zakon gravitacije u jednom slučaju ne bi postojao, ako imate čašu i stavite je, ona ostane da visi u vazduhu. Ja mislim da je time poništen zakon gravitacije u celini. I to je upozorenje onima koji misle da na primjeru Srbije mogu da sruše jedan princip koji je delimično i na štetu Srba proveden i koji su Srbi prihvatili. I ne treba ispustiti tu istorijsku šansu da su narodi na ovom prostoru prihvatili jedan princip i da je to princip nepromenjivosti granica, kolektivnih prava, znači nesvođenja nacionalnih zajednica na građane i ne znam nija manjine i grupe građana, nego priznavanje činjenica da su u ovim prostorima nacionalne zajednice, jedan kolektivi koji sebe tako razumeju, koji žele da se štite na takav način i da će izvesno vreme to biti realnost. Mislim da je to bio jedan vrlo, kako da kažem, konstruktivan moj pristup koji je izazvao u Sarajevu, po mom mišljenju, vrlo neopravdano nervozne reakcije, koje je naravno u Vašingtonu izazvao možda opravdano vrlo nervozne reakcije i koji u Briselu nije bio dobro primljen. Ali je to istina. Meni su postavili pitanje motiva. Ja uvek postavljam pitanje da li je nešto istina. Ja sam rekao, ako Hitler kaže da su 2 i 2 4, ali on je Hitler. Pa ne, mene interesuje da li su 2 i 2 4. Pa ćemo posle da raspravljamo ko je to rekao. Neko je rekao to su marketinški motivi. Šta meni treba ovog trenutka taj marketing? Niti u Srbiji ima izbora, niti ja mogu međunarodnu podršku za to da dobijem. Naravno, ja sam mnogo više izgubio lično nego što sam dobio, ali vrlo svesno. Znači, ja sam onaj svoj kredit koji imam za ovih posljednjih 10 godina kao jedan demokratski političar na Balkanu stavio na tas za jednu stvar za koju mislim da je od državnog i nacionalnog interesa. Ako moji prijatelji u svetu kažu, sad si nas razočarao, onda oni nisu moji prijatelji. Jer ako ja kažem, meni je jedna stvar važna i za moju zemlju je važna i podržite me u tome, a oni kažu, ne, mi te podržavamo samo onome što je za nas važno. To nisu prijatelji. I to je jedan dobar test na kome će se vidjeti ko nas zapravo podržava, a ko nas podržava samo zato što misli da će tako da nas uljuljka i da onda nas odvrati od toga da rešavamo svoje probleme.
Dakle, i dalje, koliko sam razumio, smatrate da o Srbiji se odlučuje prvenstveno, vi odlučujete o tome, a ne neko s polja? Apsolutno. Apsolutno. Znači, o Srbiji će se odlučivati u srpskom parlamentu i u organima koji su za to nadležni. I sve te ranije priče i ti ranije ti krizne grupe i krizni štabovi, to je prošlost. I nema šanse da mi pristanemo na bilo šta što nije u našem interesu. I postoji jedna mala mistifikacija i u našim medijima. Otprilike, ja se čudim kad to čitam svakoga dana, otprilike koga podržavaju Amerikanci, koga podržava Evropa, koga podržava Rusija, kakve to ima veze? Pitanje je koga podržavaju ljudi koji žive u toj zemlji. Kakve to ima veze za neku političku realnost neke zemlje, koga sada neko sa strane podržava? Vi možete i treba da imate dobre odnose sa svima koji su bitni za vas. Ali to da vi sada strance uključujete kao deo svoje unutrašnje politike, to je bolesno. I mi imamo tu bolest još uvek u Beogradu. Mi imamo ambasadore nekih zemalja koji se ponašaju kao da su šefovi stranaka u Srbiji. Kao da su izabrani na izborima. Koji pozivaju ministre, koji pozivaju moj kabinet i čude se što ih ja neću da primim. Ja kažem, zamislite da ambasador moj u vašoj zemlji pozove vašeg premijera pa ga pita da sa njim ruča. Ovaj bi mislio da je to neka šala, skrivena kamera. Pa mi smo isto takva zemlja kao što je vaša zemlja. I nemojte misliti da vi možete da radite u našoj zemlji nešto što naš ambasador u vašoj zemlji ni slučajno ne bi mogao da radi. Ali mi moramo sami kao građani i ljudi da taj stav zauzmemo, da poštujemo sebe, poštujemo i druge, ali da poštujemo sebe i da ne dopustimo da se toliko sa strane mešaju u naše odnose, jer da mi to ne tražimo, ne bi oni to ni radili. Jer da imamo ministre koji na takav poziv hladno kažu, izvinite, ja nemam vremena za to, posle 2 ili 3 puta oni bi odustali. Ali pošto imamo još uvek taj kompleks niže vrednosti, mislim da i mi pomalo generišemo tu jednu nezdravu situaciju, da se o našoj zemlji mnogo više raspravlja u inostranstvu nego što se raspravlja u sličnim zemljama kao što su Rumunija, kao što je Hrvatska, kao što je Grčka. Ja ne vidim zašto bi Srbija bila u drugačijem položaju nego te druge zemlje. Dopustite pred kraj ovog razgovora. Proteklog vikenda povrijedili ste nogu i imali ste jedan operativni zahvat. Kako se osjećate sad i može li išta poremetiti vaš radni plan i ranije preuzete obaveze? Pa sigurno može po nešto. Ne osjećam se baš sjajno, znači imao sam noćas bolove skoro celu noć, pošto zarasta rana, pre 2 dana sam imao tu operaciju, ali tako dešava se, ko radi taj i greši. Dešava se, ali meni je bilo jako važno. Ova poseta mi je jako važna i mislim da je ovo dobra prilika, mislim da je to jedna pozitivna prilika, znači otvara se 100 radnih mesta, novih radnih mesta, najveća investicija u mirnodopskom periodu sada u Republici Srpskoj. Jedna zdrava srpska kompanija dolazi ovde, znači nije sad samo banka ili nego zaista proizvodnja. Tako da je povod zaista dobar i ja sam želeo da tim povodom i Vlada Republike Srbije se pojavi u Banja Luci. Ovih 2 godine stalno je nešto bio razlog da ne dođemo, izbori ovde, izbori tamo, stalno neki izbori i stalno sumnja, to će da bude neka kampanja, to je neki marketing, a u ovim stvarima nacionalnim je to da marketing je jedna vrlo ružna stvar. I ja pokušavam da izbegavam situacije u kojima razgovor na tu temu ili događaj na tu temu mogu da budu tumačeni kao pokušaj neke lične ili partijske promocije. Tako da evo, slučajno se desilo da sada su se stekli uslovi da možemo da dođemo danas i bilo bi mi zaista žao da to propustim, jer prvo ne bi drugi verovali da je to sasvim slučajno i drugo meni bi bilo zaista žao. Tako da sam, mada su lekari izričito savjetovali da ostanem u krevetu, odlučio da preuzem taj rizik na sebe i mislim da sam bio u pravu i mislim da ono pozitivno što će iz ovoga proisteći je mnogo više nego taj rizik za možda malo usporeni oporavak moje ahilove tetive. Želimo vam brzo ozdravljenje. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je ovo premijer Srbije Zoran Đinđić. Hvala vam što ste bili sa nama.